toliko zauzeti da je to mrak. Teško, krajina je sad. Evo, čisto sumnjam, ja tiho da si isto sad dobit. Kad nisi 20 puta od kuće dobio, čisto sumnjam da si sad dobit od nas. Ja. Def. Ano, Arsla, što je rekao, šta je on rekao, u stvari je rekao da vas dvojicu, Pa ja, vola. Pa to... Pa ja, jel ko... Pa to sam ja sad tek ono... Skontala, jel? Pa ufatila. Jeste se... A kako ste sad skontala? Možda mozak malo slabije radi, nego vas ne znam. Nama se ne zgra... Ono, hoću tebi rekao... Pa ja, ide ne upadem, spindrlu. Ja bi rekao, doktor, ne za tebe. On bi rekao, ti se pališ ko golub zizel na bjelašnici. To bi